strane bih razbio sve, a s druge strane, eto šta ti kažem kad tebi mozak ne radi. Meni ako hoćeš da im vjeruješ. Dole je u pravu bio onda. Zašto je bio u pravu? U pravu je bio lažan. Zašto je bio? Pa da šta si me napljevo iza čoška tamo ili unutra da imate te vaše štekove. Ako ti misliš ne mislim, da lažem. To tako ispada. Onda, tako ispada. Onda vjeruj ima. Što ljudi meni neće da puše klipove? Umorio sam se. Misliš da ti ovdje boginja pa ne žele da ti? Umorio si se oni lažem. Samo čekaj da pokaže klipove. Nisi neka boginja koja ne žele da poštede. Ti nisi neka boginja koja žele da poštede. Ne, nego neće da si Marilyn Monroe ovdje pa ne žele tebe ne, da ideš napolje. Ne, nego kod diskvalifikacije. Ma bo, moraš nešto zapamti. Ti da si lažo. Ti ničija nisi čerka da bi te držali ko kap one na dlanu. Ne, ničija ne čerka radi nisi. O tome, nego naravno da neću da potenciraju diskvalifikaciju nečiju. Mnogi klipovi se puste tek zadnji mjesec od pre pet mjeseci. Ništa, nek puste slobodno. Nek puste. Mene boli kurac, ona uđe u teoriju za oni ne pušte zato što ipak ima što ne. Oni da žele da ti pljeniš, oni ja pitam, oni bi htjeli. Oni bi mnogi htjeli. Oni bi mnogi htjeli. Zašto bi zara, ne vaše, ne puštaju ničije klipove. Ničije, pa ja kažem sad za nas. E, puštaju najblaže varijante. E, oni da žele da tebe posvađaju, oni bi te uvijek posvađali. Oni da žele. Ne, treba oni da žele, ti mene. Ne, krivo sam se izrazio. Oni žele da te posvađaju svaki dan. Njima bi užitak da ti oko pjeniš svaki dan. Viki, svako. Ti praviš to. Čekaj, ne, mogu nešto da kažem. Ne, hoću da kažem da ima materijala, pustili bi ga. Njima je to u interesu Viki, da ti pjeniš. Viki, znaš da grešiš. Zarad realita je super stani, da pjeniš. Stani. Ti sebe ponižavaš, jer si u vezi s čovjekom koji je, znaš kako njega možeš jedino svi da cenimo, iskreno. Si u vezi s čovjekom koji govori da je to onako veza, da to nije baš ne znam šta, 100 puta ti je rečeno to. Da nema budućnost, da ćete se napolju vidjeti 2-3 puta, da veza nema budućnost i ti pristaješ da uđeš s tim čovjekom. Ti si ta koja si oprostila čovjeku koji se smuo s Marijanom, posle 2 dana mu ti oprostiš da ti se vrati. Ko te jebe? Ko te jebe? To je on! Ali gasiraju je kao malo. Pogrešila sam, to je čitak i radila. Ovaj slučaj je ništa preko rade. Čega si sve prešla. Ali samo se dode, bez veze, ali ne želim da mi se dode. Ali što bi ti ovom raspravljala kad si njom prešla preko Marijane? Marijane, jebala ti pa sam da reši. Pa to ne znači da ti trebaš da nastaviš, neću. Ne, neću. Ne. A dobro, džabe, tebe. A tebe gasira ko kako hoće. Dobro, mene gasira. I ljudi jedu kokice i kontaju, ali smo izgasirali. Onda budi naivna, dobre, budi, boli me kurac. Što ja da budi ti muško, pa ide s muove rešić, kako si dalje. Šta? Nije da nemaš. Hoćeš da ti pošaljem klip, kad budem rešićku zbario vani, video sve, hoćeš da ti ja pošaljem, ajde. Ako hoću. Ja ajde! Ne, ja hoću sada budete zajedno. Hoću sada budete Marko, zajedno. Ne, neće ona je sebi najpreća ovdje u realitiju. A što neću ti nećeš, znači, neće zato što znaš da neće. Neće. A ti nećeš jer ona, jer znaš da ona neće. Ne, ja neću zato što je kalkulator, ja ne volim kalkulator, ja volim iskrene osobe. Ona je meni kalkulator. Zaopalit je može, a ništa više. Ali ti hoću reći, Vani, ako je meni cilj, ja ju kupim ako ništa. Mogu mi dobiti čak i na šarm, čak i ne bi trebao ni kupovat. Voli ona mene, generalno voli ona mnoge stvari na mene, ali neće priznat, nikad umreće. A ti hoću reći, a i ako neću na šarm, evo kupit ću je ko sponzorušu. A nešto moraš znati, sponzorušu si još gore od prostitutke. Zato što si, one radi isto, ali samo za krupno, za aute, za kuće, pa ovo. Sponzoruše su isto prostitutke u jednom pogledu, samo 10 puta gore. Znači ona je teoretski legalna prostitutka. To su ti sponzoruše. Ova nema kev zašto da ujede bre. Nema auto, nema kev. Nije kurva. Pa nije naša, pa nije naša, nije naša fikera. Nije naša jebača. Evo je ovo normalno tebe da ja svaki dan čujem nešto novo. Molim, šta sada? Šta točno? Šta točno? Šta se priča sa Zolom o meni? Kada? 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 Za sve ove 2 mjeseca. Rekao sam da ni, da te volim, ali da ne mogu da smatram da ću biti s tobom u tom datom trenutku. Da. Samo tako je to rekao. Tada kad sam pričao o rešićki, ne znam kada sam spomenuo. Ne znam kada pričao sam, vidjela bi 500 puta. Kaže da imate razgovore neke u vezi mene, gdje pljuješ po meni, onda dođeš po meni. Kunem se, bratom svoj, nemam blage veze. Koji je razgovor? Imao sam milion. Milion razgovora si me pljuva. Slušaj, Viktorija, sad me počinješ ti nervira. Crpiš mi energiju. Ako hoćeš da shvatiš šta ja pričam ovdje cijelim, shvati. Ako nećeš, radi kako ne zanima me. Nije problem da ja shvatim, da ja pristanem. Slušaj, problematična si. Problematična si. Ja sam problematična. Klikaj, ne rade. Meni crpiš energiju kad treba i kad ne treba. A sad ne treba. Dođe ceo sto usta i kaže da... To što dođe malo Milan, izgasira ti, ti se primiš kao štene, to je tvoj problem. Koliko puta mene želi Milan izgasirati? Ja razmišljam ako subotu čovjek priča za Marijanu sve najlepši, a sad je petak, 5 dana je prošlo. Ja ti kažem samo,
ja ti samo kažem. Ja ti samo kažem da želim... sam ti ja praktično ovdje, zato si ti sa mnom. Ne, ja se kroz tu praktičnost onda i zaljubio. Bila si uvijek praktičan kao što sam ti ja bio na samom početku praktičan. Ja si u toj praktičnosti zaljubio. Evo, a to sam ustanovio prije 48 sati. Zaljubio, ne možeš da budeš 40... ako odeš kod druge osobe. Da budeš kod svoje osobe, točno. Tamo gdje si eto, bio. Ja sad prije 48 sati, šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Ja ustanovio prije 48 sati, a sam ustanovio da su ovdje pola njih kupljive. Jesu, i za toga stojim tvrdim. Za ovu ne tvrdim da nju mogu kupiti. Ona je takva pa je takva, za nju ne tvrdim. A za ljude koje ja tvrdim stojim iza toga. Naravno, mene šiške ne kupuju. Dobro si skonto. Ne tečino. Kupuj manje, realno. Tebe već. Što je ideja? Ovako da izlazim. Evo ovako. Najgore. Tako se otvaraju vrate. Lako. Kupljiva. Evo ovako ima da izlazim. Ti bi bila kupljiva. Jedan vikend bi bila kupljiva za jedno. Daj da procijenim. Ovako ću da izlazim iz McLarena. Jedno. Vikend, da budemo realni, ti pristaješ za 5.000 eura, ti za vikend već daš. Pa rekao si 20, nemoj sad da mi snižavaš ne, cenu. Ne, tu sam, ovo, tu sam malo uveličao. Rekao si 20.000 eura i ja se slažem. 20.000 eura da prosto se javi na telefon. Ja nju ne hvalim. Znaš kako kaže Naomi Campbell? Ne, znam, ali, bez 10.000 eura neću da otkrstim noge. Te, ja, i bez 20.000 eura neću se javi na telefon. Neću se javi na telefon. Ili mi ubijaš cenu. Ti bi se za 5, Sandra, za 5.000 eura ti bi snizjebala ko štuka, ja ti kažem. Evo, ja da ti ja... Matora me otkupila! Otkupila me matora! Ja da ti poklonim jedan Rolex od 6500 franaka, ona je među jeftinim ženskim skupima. Otkupila me matora! Ja ga izađem odavde! Neću moći ni kao čistra! Sandra, evo, evo! Sada ću morati da ja da ti poklonim jedan Rolex od 6500 franaka, tip se izjebala kao štuka. Ovdje Namidžić ima da mi napiše pesmu Platit će matora. Jer ona bi rekla, za 30.000 me otkupila, šta da ti kažem? Evo ti Rolex od 6500 franaka. U problemu si, Osmakšiću. Sad najveći problem, ona je problem samo. Mi u lošom odnosu sad.